Seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah Muhammeden abduhu ve resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Uskoro će mrak, pope Gradislave. Pomozi Bože. Vreme je da se obratimo Bogu. E, moje stano, Bog. Daleko su njegove brige od naših sitnih slabosti. Kakve će tek da budu ovce pored ovakvog pastira? Stano je! Što su se grčki trgovci toliko zadržali? Treba da se zatvore velika vrata. Evo, odlaze. Tek što ih nismo ispratili. Zadržali se ljudi u razgovoru. Eto, poslednja potkovica za danas. Hvala ti, gospode, na još jednom danu. Prihvati konja, Vuksane! Govoriš da je put do Raške ravan. Jeste, a noće s mesečinom. Ako dobro pružite korak, stižete tamo do jutra. Pa da vidimo taj ravni put. Idemo, ljudi. Eto, uzmi i napij se, pa me se seti po dobru. E, baš da okušam i to grško piće. Ajde, ljudi, srećan put. Puštaj ih, pa zatvaraj, Mitra. Ej, ti, prokleti prosjaci. Ti, odlaziš ili ostaješ? Ostavi sirotinju. Da ga vuci napolju ne pojedu. Šta je? Ovo, tebi ovo ne treba. Tvoje kosti ni manastirka ne bi više zagrela. Tako. Prosvetli i očisti, gospode Bože, mene grešna i strastima sasvim omračena, moju dušu ljudskoga zla pocrnelu, da mene osudiš u tami zemlje na dan strašnoga ti suda. Pošalji svetlost svoju, slava tvoja da obasje oči moje, da s ljubavlju gledam ovaj svet, da se divim lepoti i krasoti tvojoj i istini tvojoj. Amin. Amin. To je onaj prosjak, sad ću ja njega. Šta radiš tu? Ajde, ko te je zvao? Daj stanu čovjeku da se napije. A ne mora se baš svakoj protuvi koja ovuda prođe. Ajde, daj mu. A šta pričaju Grci, Stanoje? Ima li novosti? A ništa novo. Turci došli do Soluna i tamo stoje. Mirni trgovci, dobri kupci vele za njih.
A šta kažu, kakvi su ratnici? To ne zna niko, jer bitku s njima još niko nije preživeo. Gospode, kakvi su to ljudi koji ne ostavljaju ni ljudsku priču za sobom? A trgovci, pored svega, trguju s njima. Trgovci bi samo da se kotrlja novac. Do posljednjeg časa. Dokle god nestanu da se kotrljaju ljudske glave. Krv i zlato se, bratime. Dobro. Za večeras dosta razgovora. Hajdemo na spavanje, Anđa. Onda sutra u svitanje stanuje. Ne brini, gospodaru. Osedlat ćemo konje još pre zore. Omekšao je otkad ju je doveo. Nije granica mesto za gospođu takvog roda. Nije bila nikad, a sad najmanje. Ljubav ne pita za mesto. Anđo moja. Da ne pođeš jutros u lov, gospodaru. Sanjala sam te noćas i nisam mogla da ti vidim lice. A juče su ptice nad močvarom pravile čudne krugove. To mi kazuje o zlu. Za zlo uvek ima vremena, Stano. Ne zazivaj ga suviše rano. Idemo. Vuksane, pogledaj, je li ono dim što se nazire? Gospodaru, da nije ono tamo iz pravca naše kuće? Ha! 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 Ha!
Miše, Radojka, kamenje na kulu! Mitre, znate šta, na velika vrata! Stano! Stano, gde si? Dohvati oružje, čerko, da ti se nađe ako zatreba. Hajdi, giriš, giriš! Allahu ekber, giriš! Hajdi, hajdi! Kući krenuo, lopove! Na njih, braco! Dobro, fukaro, pokažite se sada. Kad vam je derviš Abdullah otvorio put. Zlato, Kaurine, posljednji put te pitam. Zlato! Kučkin sine, sad ćeš da me vidiš. Sebi luke, životinjo! Ubi nas kao ljude, krvniče! Ovde zlata nema. Pogrešno si kuću odabrao. Krvopio. Pusti je. Gde ti je zlato, kučko? Govori. Čemu se smeješ, robe? Stani, Alija, pokloni je meni za šator. Celog života ću da te služim zbog nje. Samo je daj meni. Tebi. Nemoj, Alija, ne! Tako tebi i svakome. Kod dirne u Alijo. Na čereke s njim. Primi dušu gospoda! Ha!
Alija! Dan strašnog suda, gospodaru. Šta radiš tu, smrtvore? Niku nećeš. Ljepahi! Ne ubijaj me! Ne šalji me još pred Allaha, viteže. Ubijat ću za tebe. Najbolje sam sultanov jatagan. Gde je ostala vojska? Odakle si? Kakva vojska? To je sama Fukara. Na čelu s onim Alijom, koji sebe naziva anadolski šeitan. Gde je žena koja je ovo nosila? Je li živa? Je li živa? Bolje bi bilo da nije. Skini to. I nosi se odavde. Kaži tom tvom Aliji. Naći ću ga ja pa makar i u paklu. Glavu ću mu na kolac nabiti. Ovde, nasred dvora. Beži, gubi se! Život ti dugujem. Vratit ću ti, kaurine! Šta to radiš, gospodaru? Zašto puštaš zlotvora? Pođite za njim. Odveše vas do tog, ali je. Požuri, Vuksane, da ne izmakne. Pa gde ćemo tebe naći, gospodaru? Ja idem u Tazbinu, Anđinom ocu, jug Bogdanu. Tražit ću pomoć da je spasem. Svi na noge! Polazimo! Jala, jala! Brzo! Brzo gasi vatre! Ubreži kola! Idemo dalje! Kaj! Ko je rekao da se gasi vatra? Idemo na druge dvore! Obećao si nam zlato Srbije! Pa šta? Tamo u onoj sirotinji nismo našli ništa nego krpe i hrane, tek da preživimo! Nismo zbog toga s tobom, Alija! Nikud ne idemo! Dok ja tu zapovedam. Ti se ne boji. Thank you.
gospodine. Ne smetaj dok merim. Pitaj ga ko je, odakle je i šta hoće. Kažu da je to Knežev zet, muž njegove Anđe. Zašto odmah ne goriš, magarčino? Daj brzo konja. Evo, aj strčim. I javljaj trubom u grad da je došao najveći junak Srbije. Daje se na znanje, zbog žalosti u kući, presvetlo kneza Bogdana, mora na ovome trgu da prestane svako veselje, svaka glasna trgovina. Evo strahinje našeg junaka s granice. Čuli smo za strašnu vest koju ste doneli. Najlepše cveće za našega junaka. Morate da nam potanko ispričate o svemu, pa ti drugi put, gospođe. Shvatite ga, gospođe. Za mnom, gospodine Strahinja. Bilo bi bolje da ste se malo zadržali. Žene su ovde moćne i uticajne. Ali svakako je dobro da se ovde sretnete. Manje će se primetiti da ste bez pratnje i darova. Evo nas. On je dole u levoj apsidi. Ipak je šteta što se niste malo doterali posle takvoga puta. Tvoj sam verni sluga. Svetli kneže. Sve sam saznao, Strahinja. Razgovarat ćemo o tome za trpezom kasnije. Hitno je, kneže. Ovo nije ni vreme ni mesto za razgovor o tim stvarima. Rekao sam ti, govorit ćemo o tome za trpezom. Timotije! Eto mene, striče. Ovde su. Odvedimo plemenitog zeta do mojih odaja i neka ga tamo smeste sa najvećim počastima. Da. Ajde. Čekaj, sine. Ovaj krst je od starine svetinje. Evo, poklanjam ti ga u znak moje ljubavi i priznanja tvome junaštvu. Uzdam se u tvoju pravičnost i mudrost, moj taste. Hodi za mnom. Dođi, da se prisjetiš. Ako si zaboravio. Sveta je dužnost muža da nevernoj ženi oči iskopa i time je najstrože kazni. Tako je zapisano u zakonu. I nema te sile koja bi mogla to da izmeni. A zašto mi to sad govoriš, ludo? Ne misliš da bi moja Anđa... Ništa ja ne mislim. Samo te podsjećam na zakon. Sikter. Sikter. Jedi, iznemoći ćeš. Radi kako hoćeš. Ja te na silu neću. Svaka je do sada mene molila. Ođi ti k njemu, Abdulahu. Pokušaj ti da ga urazumiš. E, vala da nam je bar hašiša. Ulazi.
Bio si u ropstvu. Kako si se izbavio? Pustio me. Pustio. Pustio. Život mi poklonio. Daj srk hašiša. Ne diraj. Je li čemu taj čovjek? Taj Strahinja. Junak je. Veći od mene. Ti tako, jeli? Pa kad te pustio, valja da mu se odužiš. Red je da mu ženu zabaviš. Evo, poklanjam ti je kučku. Ali ja, naučio sam te maču, ali učio sam te i čoveštvu. Život mi je poklonio, ne mogu mu to zlim vratiti. Daj mi srk hašiša. Ne diraj! Tebi su Abdula vrane mozak popile. Kad je on takav junak, zašto ne dođavamo da je spase? Eto, ja stojim tu i čekam ga. A njega nema. Poslo je da po mom tragu nađu tebe. Ali još vredi Abdulina desnica. Ja iz zasede, pa kocem. Kocem, veliš? Kocem. Daj srk hašiša. Gubi se! Ali ja. Ne vraćaj mi se bez Strahinjine glave. On je tebi tvoju poklonio, ti ćeš meni njegovu. Tvoj šli njegovu. On tebi tvoju. Ti meni njegovu. Tebi tvoju. Meni njegovu. Ismete, Šukrija. S Abdulom ćete. Neka se ne vraća dok ne obavi što sam mu rekao. On tebi tvoju, ti meni njegovu, kao i ove dve. A tebe ću kučku u močvaru da bacim. Neka se vodene zmije tobom nahrane. Baci me. Šta još čekaš? Nećeš mi ubiti veru. Ma ko će ti verovati da nisi spavala sa mnom? Čitavu noć si provela u mom šatoru. Verovat će Strahinja i gospod. Jo, rago, poskoči. Aha, poranili mi. E, lako je tebi, Strahinja. Ti si sve svoje izgubio, pa sad više nema šta da izgubiš. A mi? Čiha, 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 nije lako sakupiti blago, ali teže je bez njega. Dosta ne baljezgaj, ludo. Dosta ne baljezgaj, ludi konju. Ne baljezgaj, o. Umukni, budalo. Nije ovo ni vreme, ni mjesto za tvoje ludosti. Umukni. Plaćaju me da govorim, a ovamo, umukni, čuti, umukni. Natočite, gospođe, svojim muževima. Ne, hvala ti, Stefanio. Zašto da ti moja najmlađa kćerka ne natoči čašu? Je li Strahinja? Jer ja, svetli kneže, imam svoju ženu. A ona nije ovdje da mi natoči. Nije ti ona više ni po kakvom zakonu žena, Strahinja! Moje srce nju već oplakalo. Ona je sada turska naložnica! Ako hoćeš da sahranim živu ženu, ja to ne mogu. I ne moraš. Ona se sama sahranila. Da nije tako, dočekala bi te njezina glava na zgarištu, a ne njezina odbačena haljina. A ja neću sada zbog jednog prsta da gubim ostalih devet. Evo si baš lepo rekao, strić. Nija dvorska budala, ne bih bolje smislio. Pogledaj ko to odobrava u tvoj ludost. A ko kneže tebi odobrava? Ne izazivaj, Strahinja. Nismo mi kukavice. Ako presvetli otac zapovedi, svi ćemo izginuti. Tišina. Zdrav razum i iskustvo su moji najbolji savjetnici. Eto zbog čega hoću da ti žena bude Stefanija.
U mome dvoru su podrumi puni zlata. Mogu da ti podignem 5 novih zamkova ako hoćeš. Da opet zajedno pijemo. Stefanija, natoči mu. Nemoj, Stefanijo. Ja moram da odbijem. Idem sam, bez ikoga, na tog Turčina, da nađem svoju ženu, da je spasem. Znam, ugledniji ste od mene. Sve su istine na vašoj strani. Imate blaga i učenosti. Ime vam je slavno, ponosno, najbolje. Ali šta vredi? Nemam ja s kim ovde da pijem. A tebi, svetli kneže, hvala na časti. Prekini, ludo! Ne mogu da stanem, striče. Konj mi beži. Od koga ti beži konj? Reci, od koga ti beži konj? Od koga i svi beže. Od koga i svi? Od Turaka! Od ti Turaka! Ti ćeš mene da Turčina. Vređaš! Ti Turčina. Mene, žgoljo jedan! Kada jedan mali, u okove ću ja s tobom! Reci mi, striče, ali onako pošteno, ako hoćeš. Kad bi ti u jednu ruku stavili srce, a u drugu zakon, šta bi prevagnulo? Srce ili zakon? Eto, sve si Bogorodice na dvoru dao da slikaju po Anđinom liku. Od uvek ti je bila mezimica, a sad? Ajde, beži od mene, nesrećo. Ti na ovom surovom svetu uopšte ništa ne razumeš. Nauči me, striče. Nauči me. Strahinja, čekaj. Konj ti je umoran. Evo, uzmi moga. Hvala, Bože. Sa srećom. Hvala. Neka su blagoslovljeni putevi tvoji, junače, kojima prolaziš i pronosiš slavu srpskog oružja. Dobro ti večer, Jefimio. Ko si? Ja. Hteo bih nešto da te upitam. Još kao mlada žena, s drugim si zgrešila. I zbog toga si teško kažnjena. Kaži mi, može li žena da odoli napasti? I da ostane verna svome mužu? Može, Bogdane. Ako ta napast ne potraje predugo. Ali trajaće, striče. Trajaće predugo. Jest. S tobom ću ja u okove. U okove, ludo! Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Šta velite vi, ljudi? Elhamdulillahi rabbil alemin. Ko da smo bez glave? Pa nije Alija jedini na svetu. Bez beli da nije. Bit će neka životinja. Sutra će Kaurin.
put si krenula. Kome li si, čemu još nadaš? Za njih si mrtva. Muž ti je već drugu našao. Znaš da je tako. A nećeš da veruješ. Ti nemaš više nikoga, baš kao i ja. Šeitan je ušao u mene. Šeitan. Zavoleo sam te. Ubij me. Šeitan je ušao u mene. Ubij me. Evo ga, Abdula. Čuješ li ga? Čujem ja njega. Čujem. Hej, obi! Drži ga! Na konja s njim pali! Ja ću njega. Ajde, brže, brže! Ajde, sme te prihvati. Hej! Jala, jala! Jer je ovo tvoja zahvalnost, protuvo Turska? Čuti, Kaurine. Jezik ti je brži od mog jatagana. Izravnali smo račune. Ne šalji me ovako natrag. Ubij me. Ponos je trula roba. Oklopi krst i ostavljam. I ti si mene samo napola zadužio. Stani! Moja Anđa, je li živa? Zaboravi je. Lažeš. Lažem! Ajde, junače! Jala! U svoju slobodu! Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah. Hej, strahinja, jesi to ti u noći varaju? Dobro, što je Bog mene kaznio, to je zbog moje jezičine, a zašto njega? A juče je ovuda projahao kao junak. Ne zevaj okolo, radi! Šta radi? Radi! Dobro, dobro, radi. Ajde da radimo. Zlato tražimo na slavu Boga. Ljudi, pogledajte! Je li to Knežev zet, gospodin Strahinja? Koli ga ovako udesi i posrami.
Ne možeš sam protiv svega zla na svetu, strahinja. Znamo hrabrost tvojih predaka. Ja sam sa tvojim ocem bio pobratim. Ali ovo što radiš, to je oholost. Huliš na Boga. Anđa je moja žena. I dok je živa, moja mi čast nalaže da je spasem. Mlad si, moj sine. Kad dođeš u moje godine, onda ćeš da shvatiš da sve mora umreti. Ili pre, ili posle. Ne, nije tako dobro, moj svetli kneže. Gospodin Strahinja treba da bude obavešten o svemu. Baš o svemu. Ivane! Ivane, ulazi! Govori, šta si video kao uhoda među Turcima? Šatora, kao oblaka na nebu. Vojske, da kiša nema gde da padne na zemlju. 15 sam dana prolazio, a kraja im nisam sagledao. Biće dosta. Eto, čuo si. To je tajna, koju znaju samo najveće velmože u ovoj zemlji. Nama je pred vratima rat sa Turcima. Pokušavaju se pregovori, ali... Carstvom trgujete. Nemoj da si drzak, Strahinja. Ko ti je dao pravo na to? Pa nisi ti jedini junak među Srbima, čoveče. Ako ti je do osvete, imaćeš je uskoro. Vaseli narod će da zgrabi oružje. Ja sam svoj rat već počeo. Počeo si. S nekim kokošarom koji se odmetnuo od sultana, pa sad pljačka za svoj račun. Za mene je on sva turska vojska, razumeš? Gospode Bože, đavo ulazi u ljude. Oprosti mi, prečasni oče, a i ti, moj kneže. Preterao sam, znam. Mali sam ja pred gospodom Bogom. I u velike svetske poslove se ne razumem. Krupne reči me zbunjuju, ali ono što radim, uradit ću do kraja. Da te upitam nešto, taste. Koliko ćeš oklopnika da mi daš za moja polja i zidine mojih dvora? Ne dam ni psa. I jedan jedini vojnik je preskup za taj tvoj srušeni zamak. Onda daj mi da kupim tvoje robove. Njih bar dosta imaš. Tražiš od mene ološ. Da li znaš ko su oni, a? Znam ko su. Oce ubice, jeretici, kurve i čedomorke. Što ih onda hoćeš? Zato jer su manje zlo. Od onih koji se... Ali pustimo sa to. Čuj me. Uzmi moje dvore. I ovaj krst. Za 15 robova. Oprosti, gospode, ako grešim. Ali nemam izbora. Dobro. Sačini ugovor o svemu, Georgiose. I neka ga potpiše. A od današnjeg dana, da ga moje oči više nikad nisu videle. Stani tamo. Stoko jedna. Koga još? A šta je s ovim na zemlji? Ležim. Ustoj, goli sine. Ko mi zapoveda? Diži se. I njega ću. Njega? Šta će ti baš on? Ajde. Jer ne sluša kao ovca. Sada ih je ukupno 15. 13. Ali neka ti je. Žuri mi se. Nemam vremena da se cenkam. Čekaj, viteže. Evo ovoga ovde. Njega ću ja da ti dam kao pride. Jesi ti, stari Bogdan. Dao ti je baš najgori ološ zajedno sa mnom. Karanfile, sveće moje plavo. Deci, deci, moja luda glavo.
Gorici, u Gorici na proplanku, tebe mirišem, mirišem na proplanku. La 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 la. I onda, ispričaj potanko dinati. Velim tako ja njemu. Stani, Strahinja, na boljeg si se namerio, ovo ti je najbolji sultanov jatagan. Odmah posle Alije, koji je udario na samu sultanovu zastavu, pa nema kad od tebe da prlja ruke. Stani, Strahinja, čuješ li, Anđeo, ti mu se još nadaš? Pusti mi, Alija, velim, stani, Strahinja, za tebe je i ovaj derviš Abdulah preko glave. Onda trgnem jatagan. Pa ovako, i ovako, i ovako. A okolo živo blato, uzem prolaz, nema se kud. I tamo da ga dohvatim preko pasa, da ga prepolovim. Najidioše one dve budaline, ismeti šukrija, sve pokvariše. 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 Sleđa na njega, ona njih, i sva trojica potonuše u živo blato. Začas ih progutalo. Svu trojicu? Svu trojicu. Nisam ti ja te sreće. Kad čovjek potone u fukaru, nema ti više. Nema, kažeš. Nema. Alija. Ubi me ko čovjek, Alija. Ne daj da mi paraju utrobu. Sam ću. Sam ću da se ubijem, pusti. Zašto si to učinio, Abdula? Ko će sebe razumeti? Odite ga. Ne, Alija. Nemoj me na kolac. Pusti me da umrem od jatagana ko čovjek. Alija! Ne daj me, Alija, neću na kolac. Hoću da umrem odmah, Alija. Ima li duša u tebi? Alija! Prokleti đavole, iz tebe pakao govori. Odlazi, ne mogu više da te gledam pored sebe. Odlazi! Ti si ovu nesreću donela. Ne, ne, ljudi, ne! Ubite me odmah, ja jatakanove moji, ubite, ljudi! Ubiću se. Smoći ću snage. Zašto da se ubiješ, lepotice? Radije smogni snage da mu se podaš. Evo, ja ću njegov znak da ti naslikam. Hoćeš li da ti ga napravim na čelu? Hajde, najlepša. Eno tamo čoveku muke da prištediš. Odluči se što pre. Zašto da zbog tebe svi stradamo? Ne ostavljaj me, Strahinja. Ne ostavljaj me. Pored tolikih grešnica na svetu, hoćeš ti jedna jedina da ostane svetica. Strahinja, čuješ li? Thank you.
A molio te da ga ubiješ kao čoveka. Prokletniče. Ja bih mu oprostio. Ne prašta zakon jači od mene. Ti govoriš o zakonu, sve ti pljunuo. Nisam se odrekao tebe. Zato i moram da poštujem njihovu volju. Mene nećeš dobiti, nikada. Uzalud žrtvoješ svog učitelja i druga. Nije on meni ni učitelj, ni drug. On mi je brat. Brat? Gospode Bože. Stariji brat. Azra nam je obojici majka. Majko, ne daj me! Majko! Zašto me zoveš Abdulahu, kad znaš da ti majka ne može pomoći? Za izdaju nema praštanja. Na svet sam te gologa donela. S njega ću te gologa ispratiti. Nikome nema spasa, moj Abdulahu. Pred zakonom nema spasa. Allah selamet, Allahu ekber. Allah selamet, Allahu ekber. Allah selamet, Allahu ekber. Allah selamet, Allahu ekber. Allah Oslobodi ga. Oslobodi ga tih muka. Nemoćan sam ja. Nemoćan da išto uradim. Zašto na mene taj užas, Gospode? Ah, što smo na lepo mesto stigli. Zar misliš ovde da nas nastaniš, triče? Ako jesmo mrtvaci, nismo vampiri i utvare. Makni mi se s puta, nije mi zadošale. Ista si mrzovolja ko stari Bogdan. Zato sam ga i ostavio. Odmorite se, tu ćemo da čekamo mrak. Ajde, skuplje drva, pali vatru, brzo! Ne pij tu vodu, zagađene. A ti si se odvojio, strič. Slaba ti korist od toga. I ti si otpadnik, koji mi ostali. Izvan svakog ljudskog zakona i običaja. Kaži mu Timotije da dođe k meni, da mu ja izlečim rane. Neće. Neće on, hoćeš ti? Beži! Beži, napravi mi mesta! A Bog se sakrio da ne gleda patnje svoje dece. Allah selamet, Allahu ekber. Allah selamet, Allahu ekber. Allah selamet, Allahu ekber. Allah selamet, Allahu ekber. Allah, Allahu ekber. Allah selamet, Allah.
Živ ovde. Šta tu radite? Jel da ga budim ili da ga ubijem, pa da se rasturamo? Ne znam. Ne pitaj mene. Anđo. Ne ubijaj ga. Pusti neka sanje svoje. Šta radite ovde? Mrak je. Polazimo. Hajde, diži se! Hej! Vojsko! Gotevamo! Jela, biraja! Zurle! Hašiša daj svima, svima hašiša, hašiša! Neka se pamti kad je Alija, anadolski šeitan, zbog kaurkinje brata na korac nabio. Thank you.
skidaj! Na kolac ću vam sve! Podjetagan! Šta je to u meni što stvara nesreću? Kud si pobegla? Ajde, smiri se. Ne plači, Selima. Sva zla ovoga sveta zbog tebe ću da uradim. Pozdravimo s njim. Čuti, bre. Zašto da čutim? Zar ne idemo nazad? Baš si luda. Zar sad kad je najlepše? Tišina. Iži se. Idemo. Ne idem. Ne idem s tobom. Tu neka nas oboje ubije. Ja sam svoju bitku dobio. S njim nek se bije ko je lud kao i on. Thank you.
Gospodaru, mi obavismo posao. Jeste, ljudi. Da pođemo sad nas dvoje. Mi bismo negde da se skućimo. Ajte, ljudi. Slobodni ste. Da prisednem i ja malo. Pre puta. A ti ostaješ? Da, sačekaću zoru. Ideš dalje u poteru. Suđeno ti je da na kraju ostaneš sam. Neka je. A ja ću natrag starom Bogdanu da ližem svoj čanak. Valja nam na strašnom mestu postojati. Selam alejk, Kaurine. Zdravo, Protu. Zaduži me još jednom. Prekrati mi život. Prekrati mu ga. Nije za čoveka. Reci, kad hoćeš. Sad. Eto šta nam je život. Trenutak i blesak, a pre i posle mrak. Alija! Alija! Anđo, jesi li živa? Javi se, Anđo! Alija! Jesi li muško? Izađi i bori se! Ako želiš dvoboj, Strahinja, imaćeš ga. Da se razjasni čija si žena, ko ti je muž? Đavole, mrzim te. Ja đavo, on anđeo. Da vidimo ko ti je draži. Strahinja! Pazi! Evo me, Kaurine! Ili udri, ili ću da udarim! Turčine prokleti! Ah!
Selima, Jora Kaurine! Selima! Ne Anđa! Lažeš, Turčine! Šta ćeš sada, Kaurine? Hola! Šta ću? Dođe, tuđine! Hola! Strahinja, jednaki smo. Ona i onako više nije tvoja žena. Šta on to govori, Anđo? Zar te opčinio zlotvor? Što čutiš? Govori! Ja ga mrzim! Jesmo životinje. Tvoju ću glavu nasred mojih dvora. Zarekao sam se Bogu. Jeste. Dvore sam ti poharao i ženu oteo. Sad joj je na čelu moj znak. Urezao si ga na silu? Na silu. Pite! Vidiš li, ćuti. Nema obraza da te u oči laže. Zašto si zamukla, Anđo? Uzmite ja tada mi udri, njega ili mene. Nećeš, Kaurine. Na tebi je da se odlučiš. Šta na meni, šta? Šta hoćeš, šta? Anđo, odlučuj se, ženo. Ili mene, ili njega. Njega, udaraj.
Njega! On ti nikada neće oprostiti! Stavi! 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 Udaraj! Odluči se, Selima! Udaraj, Anđo! Hajde, šta čekaš? Odlučuj se već jednom! Udaraj, Anđo! Šta čekaš, kučko? Znaš ko ti je draži? Udri! Aferim, ženo. Srce si poslušala. Ubij me. Ubij me odmah. Ubij. Ne muči me. Ne kopaj mi oči. Daj, taj atagan. Daj ga. Nek ti je Bogom prosto. Tako, kako sam se zakleo. Možeš li? Mogu. Stani tamo i ne miči se. Umoran si. Ne diraj. Šta ćeš da uradiš sa mnom? Ćuti.
Nisam ti se više nadala. Mislila sam ne želiš da dođeš. Da si me sahranio. A okolo je bio užas. Močvara i mrak. Smrt. Gospode, daj mi snage da izdržim kaznu za greh svog tela i krvi. Dragovoljno ću da se prepustim tvom pravednom sudu i gnevu. Anđo. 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 Pobegla je kurva. Naći ću te, Anđo. Oči ću ovim da ti vadim. Veliš da izgleda kao drumski razbojnik? I gore od toga. Ko sam đavo, ali nema oružja na sebi. Samo neki patrljak od mača. Kaže, to mu je dosta. Kao da je sišao s uma zbog svega ovoga. Ne bi trebalo da ga se pušta u hram. Ne. Mora se poštovati njegovo pravo. Ostavite me sad. Da ko čovjek pustim suzu. Zar i ja da odem, oče? Da, i ti, Boško. Dede, izlaj šta ti je na jeziku, dok nisam dao da ti ga iščupaju iz tih prljavih usta. Izlaj ću, striče, pa makar mi ga iščupao. U krivu si posudu stavio sveću. Ne, nemaš pravo. Ovo ovde je posuda za žive. Pa baš zato. Stavi Anđu tu dole, gde su tvoji mrtvi. Tu je njezino mesto. Ovde će da ostane među živima. Niko njoj neće ni da reže grudi, ni da pali telo. Samo će da joj se ukloni zemaljski vid, da ne gleda. Već da se sva posveti duši. Pa kako će drugi sa svojim gresima? Timotije. Dobro, eto, već bežim, striče. Evo ih dolaze. Daj mi ruku, kćeri. Možda ću slepa lakše da se oslobodim prošlosti. Sveta majko. Strpljenja, dete. Tvoje su muke samo kap u moru svete večnosti. Thank you.
budi jaka, kćeri. Izdrži kaznu gospoda Boga hrabrošću i čvrstinom duh. Neka ti je Bog uprost, kćeri moja. Greh je tama i pomrčina. Ko greši, po tami se kreće. I vid mu telesni nije potreban. Neka očima duhovnim potraži svoj put do vrline. A dušu svoju neka oslobodi nasilja puti i lažnih naslova. Vreme je da se izvrši kazna. Gledaj u mene, Anđo. Pogledaj u mene, rekao sam. Da mi se pripremi duša. Strahinja. Ja sam spremna. Stani, strahinja, ne toni dublje. Ako ti je zaista do junaštva, pusti da okaje grehe u mukama. Neka joj se duša oslobodi mraka i pakla. Idemo. Ako se ne plašiš ljudi, grešniče, plaši se Boga. A čega još da se plašim, časni oče? Kad sam ja, kroz pakao, već prošao. I sada mi je posle svega milija njena grešnost od vaše svetosti. Prosti mi, Bože, ali ne razumem svet koji si stvorio.